Dobro, 8. marta praviš koncert. 8. marta. Da, zdravlje. Dan zaljubljenih. Neočekivano možda. Zaljubljenih. Evo, pre, dan žena, Bože. Baba! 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 Šta baba, baba će baba. To nešto žebrana? 8. marta. Ne, dan zaljubljenih žena. Dan zaljubljenih žena. E, kona baba, šta pada 14. 8. marta? Aj, ne vedi, si su se slude.